Puede. Mira, repite que la se va con madre y lepe. Ujali, naravno da sam ja mlad, tu sam 94 godine, volim da lažem, izgleda da sam se u računu zbunio, jer 1. novembra sa 60 napunio. Ali, kao što već znate, ja sam jedini matorac na svetu koji je doživotno u pubertetu i nekada sam zaista bio mlad. Za time sam pošio prvu ljubu, ja sam prve, ove i drugu. Da sam bio Tell me.